Barusto protiv brega nagrnule za njim slike. Odriču se svi baš svega, a ja ne dam tvoje kike. Pletenice izbeglice, vratite me do Bistrice. Hrabrost srce da natoči i razbistri duši oči. Da li će opet to vreme doći, kada će dani, kad će noći kikama biti blagosloveni, na radost svima i radost meni. Da li će opet to vreme doći, kada će dani, kad će noći kikama biti blagosloveni, na radost svima i radost meni. Kada će dani, kad će noći kikama biti blagosloveni, na radost svima i radost meni. Da li će opet to vreme doći, kada će dani, kad će noći kikama biti blagosloveni, na radost svima i radost meni. Kada će opet to vreme doći, kada će dani, kad će noći kikama biti blagosloveni, na radost svima i radost meni. Da li će opet to vreme doći, kada će dani, kad će noći kikama biti blagosloveni, na radost svima i radost meni. Dragi naši gledaoci, dobroveče i dobrodošli. Večeras uživajte sa nama u novogodišnjem izdanju magazina Petkom u 9. Nakon spota koji smo vidjeli, već znate ko je naš specijalni gost. Ali on svakako zaslužuje i posebnu najavu. Sinonim za vanserijsku interpretaciju, žanrovsku raznolikost, emociju koja budi nove i oživljava one zaboravljene, sigurno je Ivan Milinković. Vlasnik unikatnog vokala, posle dugogodišnjeg rada u beogradskom sastavu Legende, odlučio je da karijeru nastavi kao solista.
Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu. Dobro veče i dobro nam došli. Hvala vam na prelepoj najavi. Ja ovo treba stavim kao džingl za sve moje buduće gostovanja. Divno, zaista, koncizno, tako lepo. Hvala, Jelena. Najlepše. Drago mi je da vam se dopada. Jeste. Zaista, vrlo onako inventivno. Nije onako, kako bi rekli, samo suvoparno, nego baš lepo. Hvala vam na tome. Mislim da, zaista, evo sad kad ste rekli, neću ja mnogo da pričam, nego koliko treba, a vi recite. Znate šta, prvo, lepo vas našao na televiziji IN. Bio ono jedno svevremeno gostovanje, intervju, i baš evo ovih dana kad smo se čuli i kad je moj PR rekao: Ivane, napravili smo komunikaciju, baš mi je drago da sam i kod vas. Takođe. Ovde, i da lepo uđete u novu godinu, nasmejani, sa mnogo pozitivne energije. Znate šta, na kraju krajeva, ništa nam ne ostaje nego da se nadamo i da sami sebi učinimo dan lepšim i okruženje, neko da i mi malo napajamo, ne samo nas, neko da zabavlja, nego da probamo i mi da zabavimo druge, na taj način će uvijek lepo da nam se vrati. Eto, ja to želim zaista svima. Tako da, ovo što ste rekli, 30 godina zaista rada, je jako dug period i mislim da je došlo neko vreme, dok sam još pri nekom šutu, što bi rekli, u žargonu, da još nešto uradim što će biti drugačije, naravno, ima ona varijanta, znate, slično je, pa dobro, zato što slušate taj vokal, jel? E sad, stvar je u tome da je možda, sigurno da je pristup drugačiji nekim pesmama koje su stilski apsolutno drugačije, pripadaju drugom jednom žanru, a drugo, apsolutno drugačiji pristup aranžera Predraga Stojkovića, mog Peđe, koji je klavijaturista, koji je zajedno sa mnom izašao iz grupe, i na kraju krajeva i kompozicije, tekstovi malo drugačiji. Znate šta, Jelena, drugi autori, imam i ja nešto na čekanju moje, i to su opet razlozi, ali nije sad to toliko bitno koliko ovo. Drugi autori, gde je drugačiji otklon od svega onog što sam radio. Znate, totalno je, mislim, može neko da kaže slično upravo to što sluša mene, ali to je to. Ja mislim da je to onako, već sa nekoliko numera, možda ova numera i podsjeća onako nekim, premda nismo nikada imali trubače, tu je sa Dekijem ostala lepa saradnja, ali u tom nekom sedam-osminskom ritmu i to da asocira na ono što sam radio. Međutim, već sa drugom, već trećom numerom koja je išla, čućete četvrta, ima zaista, što bi rekli ljudi, uporište u tome što sam uradio, jer je drugačije. Svoju publiku, evo, obradovali ste do sada sa 4 nove pjesme, ako se ne varam. Ibar usto protiv brega, koju smo čuli malo prije. Zatim Svenuće dunje na ormaru, Ne voli me zažalićeš i Nagovara soko Razvigora. Da. Kako je tekla saradnja... Sve ste naučili. Sve sam naučila. Bravo, ja. Kako je tekla saradnja sa tekstopistima i kompozitorima? I evo, koliko je zapravo njima bilo teško da zadovolje vaše kriterijume, jer upravo ta vijest da vi niste više u sastavu Legendi nekako mnoge je rastužila, mnoge je obradovala, ali jedno je sigurno, velika medijska pompa se podigla zapravo oko te vaše odluke da uplovite u solo muzike. Iskreno jeste, ali znate šta je tu dobro, Jelena? Samo jedna mala digresija pa da se vratim na pitanje o autorima, jel, i saradnji. Da, evo ovako, prvi moj intervju je upravo ovaj, da kažem ovo. Nikada nisam do sad rekao kako sam izašao iz grupe. Dobro je da grupa nastavlja sa radom, ali i da Ivan nastavlja sa radom. Samim tim imat ćete i pesme Legendi, ali imat ćete i pesme neke nove Ivana. A ono sve što ste slušali u mojoj interpretaciji moći ćete čujete ukoliko je to sačuvano, naravno. Ako ne, Bože moj, jer imaju planove da napravi taj dečko da snimi isto, taj novi pevač, da snimi mnoge numere koje su poznate sa mnom, da bi naravno se navikli na njega i da na kraju krajeva na terenu rade. Da, svakako. Tako da je to logično. I iz tog razloga samo jedna mala digresija na ono što sam ja dao objavu, da je stiglo meni upozorenje da ne pevam te pesme. Ja sam to morao da uradim sam, da objavim, da bi znali budući, kako bi rekao, aj poslodavci, ljudi koji žele da me pozovu ili publika, da ja neću više pevati pesme koje potpisuje Zoran Dašić kao autor, ali zato ću pevati sve one druge koje sam pevao sa grupom gde su drugi autori, tipa da li ove narodne izvorne lastavice, Preteše ptice, Mario Delibela Kumrio, recimo,
Ej, dragi, dragi ili Kosovski Božuri, Dragan Nikolić, koji je autor, ima ih još puno, koji je autor i koji je meni uradio ovo Ibra usoprati brega i još jednu koju nagovara Soko Razigora. Moderno rađena, u stvari Peđe tu napravio aranžman jako modern za jednu eto temu koja je pravljena baš za mene. E, znači toliko o tome. I ja mislim da je okej za sve ljude koji vole, kažem, onaj zvuk da slušaju na neki drugi način opet, a imaju ono što su slušali i voleli. Radim ja nešto novo, ko voli, voli, ko ne voli. Bože moj, široko mu polje. Tako da, autori novi, znate šta, Jelena, ovako. Ja sam neko ko mene poznaje. Stvarno, onako, kako bih rekao, jako sam, ta sociološka kategorija moja čoveka, društvenog, je jako izražena. Ja sam neko ko pre svega voli ljude. Ako se razočaram, razočaram se. Znači, uvijek prilazim kao čovek srcem, onako kao neko ko ulazi u to i radi, kao da radi prvi put. Ako je nova numera, kao da radi prvi put u životu. Zato što nisam neko ko je bio time opterećen, sad ja, Ivan, sad ja sam faca, ja sam poznat, sad ću ja ustati. Nikad takav. Onaj ko mene zna, znači to je ja sam ovo, a to je ovo. Verujte mi. Tako da, apsolutno, ja imam ljude sa kojima puno ljudi, sa kojima se znam, sarađujem. Toliko je lepa i spontana saradnja. Dobra je energija. 100 puta smo čuli, čuli ste i vi to, ali stvarno, ako ima loša, dobra, ajde da kažem, energija je energija, ali bila baš u najlepšem smislu ta energija u radu. Ljudi koji su radili u studiju, angažovani, verujte mi, perjanice na širokim prostorima ex-Jugoslavije, možda najbolji muzičari, verujte, toliko su jaki. U isto vreme, ljudi koji kaže, evo Ivane, ovo ide uz tebe, da neću basam senku na nešto prošlo, ali na kraju krajeva shvatio sam šta ljudi rade u svom domenu i da to jako lepo ide sve ovako zajedno. I da je upravo u tom radu u studiju i van studija kad se pripremalo, shvatili su oni i moje potencijale koje nisu znali dok nisu čuli nešto drugo, a ja isto tako njihove, za koje sam znao samo onako u prolazu. Postoje, rade ljudi, tek kad sam čuo na nekim numerama kod mene šta rade ljudi, kako prže i to, verujte, zaista, to su... Zajedno pomjerate granice. Verujte mi, to su imena koja će mi biti kada budem radio Bože zdravlja, kada se steknu uslovi i više pesama, jedan kritičan broj pesama, bar 80 mojih, gde ću onda na koncertu moći da ih pevam, da bude koncert, razlog za koncert, i neki standardi koje ću da pevam od nekih najpoznatijih naših imena, koji meni jako dobro leže, možda nešto strano, dvoje, dve, tri, i nešto od onog što sam pevao sa grupom, a što kažem, ne potpisuje Dašić, jer je to bio... Da, opet samo da kažem digresija na ono zašto ne pevam te njegove, zato što bi bio sukob interesa na terenu. Jer ukoliko bi ja pevao, onda dupliralo bi se, ne bi bilo na neki način, ajde da kažem da ne opravdavam baš to tako, ali ti nije prijatno kad dobiješ tu poruku, da ti se obaveštenje, upozorenje, na neki način zabrana, ali i znam zašto je to, ja jako dobro znam zašto je to urađeno. Vjerujem da znam. I logično, na kraju krajeva. Pa da. Idemo dalje. Kada možemo očekivati objavu vašeg prvog solo albuma i da li, evo, po vašem mišljenju, danas u ovoj eri tehnologija albumi zapravo imaju, pa evo, ne možemo reći značaj kao nekada, ali eto, bar približno. Čini mi se nekako da su danas izvođači se posvetili baš isključivo ovim singlovima, a ne kompletnim albumima. Jeste, u pravu ste, da vam kažem, ništa novo niste rekli, a naravno ponovo još jedno osvješćivanje eto vašim tim nekom na neki način tom rečenicom da znate šta, dobija na neki način numizmatičku vrednost CD. U stvari, skup pesama za sladokusce. Da. Onoga što se nalazi na njemu. Svako će naći to, nekad je bilo to kao prodajna jedinica. Sada ti idu i one by one, jedna po jedna, što bi rekli na čistom srpskom one by one. Ali da vam kažem, pa dobro, opet evo, to je vrlo skopčano s ovim što ja sad radim. Znate zašto? Kada su me pitali, Ivane, šta promovišeš? Promovišem numeru, ide numera za numerom, negdje je bilo 3 mjeseca pauze između druge i treće.
a sad idem po mesec dana negde zato što mi treba više pesama, koje su inače i peta koju izbacujem krajem godine, baš pred novu godinu, je urađena kao i ova, urađene su maltene, ima godinu dana. Znači, one su čekale i ne možete odmah da ih pustite da ne bi jedna drugoj ulazile, što kažu, u termin. Svaka. Mora pesma da istraje. Sada kada radite i kada imate imena koji imaju puno svojih pesama, da ne kažem hitova, oni su po tome poznati kao imena. E, oni sada kada rade nešto novo, posle recimo 2-3 godine, urade novu numeru, oni nju promovišu nekoliko meseci, Jelena. Ja sam u poziciji, ako promovišem nekoliko meseci samo jednu, ja moram narednih 5 godina da čamim i da čekam bar jedno 10-15 numera da bi po tome imao svoj neki profil kao Ivan, moje drugo ja. Da. A u stvari, eto, to je, odlično je bilo šlagvort za ovo što sam želio da kažem. Znači, to je priča zašto sam ja sada negde malo ugustio, što bi rekao, ove izbacivanje tih numera. Da. I šesta koju polako ćemo pripremamo, ulazimo u studio, jedna balada koja kida. Ja sam sinoć izašao od mog druga Peđe i bili smo tamo i spremali smo je, ali sinoć kad sam čuo kako je radio na pripremi aranžmana i kada budu radili u studiju, ono kako ona meni leži, ja mislim, ne znam, za mene je jedna od najviših numera koje sam ikada u životu čuo. Evo, nadam se da ćemo imati priliku moja, ovde da je čujemo. Nešto je moja nego što je naša, moja Peđina i Dragana Milošića, koji je autor, koji je inače i autor pesme Ne voli me zažećeš teksta. Znači, izgleda je se spojile se te kockice. Oni i ja. I verujte mi da ja, ako se dobro osjećam u tom nekom ekspresiji, u tom naboju, u emotivnom smislu, kad je u pitanju muzika, tako da... Poklopile su vam se energije. Jeste. I treba mi, imam nekoliko brze pesme. Ima nešto što ne očekuje od mene i to spremam i to je na čekanju. I to je izazov. I tako, jest. Slažete li se da sada čujemo Svenuće Dunje na ormaru? Kako da ne, sa zadovoljstvom. To je pesma koja je Dušan Bačić je potpisnik muzike i teksta, Bojan Dragović aranžmana i Mix Studio, naravno Radio Mastering. Ali oni su jako oproban dvojac, već dugo su prisutni i ovdje na hrvatskom tržištu, jako. A on je nju nazvao, kad je izašla na YouTube kanalu, sam, kaže, Ivanova nova savremena sevdalinka. To je njegovo... Da, tako sam i ja pročitala, kao koja je rađena ciljano, kao pop numera obojena zvucima harmonike. Upravo to. I valjda zbog toga je takav naziv dao, ali je se meni u startu svidela i da vam kažem, mnogim pripadnicama lepog, lepšeg pola našeg, u startu kad se čuje, rekli su, Ivane, ova će da bude hit. Ja se slažem, apsolutno. Pa evo... Što su oni rekli, ja samo prenosi šta su rekli. Evo da je čujemo. Važno. Uživajte, dragi gledalci. Brzo se vraćamo. Se sakrila ispod jastuka, dan se sprema. Kosa svilena tu me budila, sad je nema. Kad vino udari u glavu, kada ti istina na vrata pokuca, kad srce ostane bez druga i bez ptica u lica. Svenuće dunje na ormaru, ja nestaću sa tvojih usana. Još mnogo vode će kroz Savu, dok opet te zagrlim rukama. Da Bog da imao pa nemao, sa mnom se igrala sudbina. Za tebe sve bih svoje menjao, dušo, pa makar me ubila. Noć je čutala,
da te ukrala dok te snevam, snevam. Jutro već je tu, nosi istinu da te nemam, nemam. Kad vino udari u glavu, kada ti istina na vrata pokuca, kad srce ostane bez druga i bez ptica u lica. Sve noće dunje na ormaru, ja nestaću sa tvojih usana. Još mnogo vode će kroz Savu dok opet te zagrlim rukama. Da Bog da imao pa nemao, sa mnom se igrala sudbina. Za tebe sve bih svoje menjao, dušo pa makar me ubila. Sa tvojih usana još mnogo vode će kroz Savu dok opet te zagrlim rukama. Da Bog da imao pa nemao, sa mnom se igrala sudbina. Za tebe sve bih svoje menjao, dušo pa makar me ubila. Dragi gledaoci, nadam se da ste uživali pored vaših malih ekrana kao što smo mi u studiju. I preostala dva singla čućemo u toku emisije, ali evo još malo da porazgovaramo. Hajde da se sad osvrnemo na vašu opersku karijeru. Kako je vaše sjećanje na godine koje ste proveli kao član Beogradske opere i evo da li danas pratite rad opere i pozorišta u Beogradu? Pa iskreno ovako, ja kad stignem, ali iskreno ne stižem puno, kada sam radio, kako se to kaže, shooting, za ovaj moj, ovo moje što radi moje solo, ovu fazu, negde u martu mesecu, ljudi iz pozorišta, ču se njih i puno promenilo, ali neki su i ostali, apsolutno su izašli svesrdno meni u susret i dali mi zgradu pozorišta i Beogradske opere. Naravno, bila je neka proba na sceni kad se završi to. Ivan, evo ti sale, evo ti scene, evo ti sve. Tako da sam i u foajeu i tamo gde zaista ne može svako ni da dobije. Odobio da snimim puno toga i urađeno je 1200-300 fotografija za taj moj neki novi, neko novo predstavljanje. Tako da Ivan Radosavljević Šume, kako ga on je napravio sve to, radio je sa mnom i radio je spot na Gora Soko Razigora, posle ću pomenuti njega. Tako da, da vam kažem, ja iskreno u posljednje vreme ne stižem, a inače sam i sina odveo bio na nekoliko predstava koje su bile onako neko upoznavanje sa nekim koje su prijemčive onako operama za mlade ljude, za momke, za dečake. Tako da je on neko koji je kroz neki rad i kroz moj posao puno toga već, kako bi rekli, usvojio, iako možda nisam ni svestan koliko zna, nekad pokaže koliko zna i koliko ima izgrađene već kriterijume kao momak od 17 godina. Tako da, iskreno, puno se toga promenilo u Beogradskoj operi, ali ja i dan danas nekada, kada imam neke nastupe, i sa mojim Peđom, a kada bude, Bože zdravlji, sa nekim orkestrom, prospem nešto napolitansko, naravno ne opersku ariju koja je teška za predstavljanje van operskog rada publici ovako, ali nešto što je najbliže skopčano sa tima, to su napolitanske pesme prelepe kojih ima sijaset, a puno ih ima na repertoaru i onda zaista, to je sad kad ste pomenuli, ja nikad nisam volio to da ističem. Ne da bih ja istakao, nego čak i kada mi postave pitanje, da kažem, nećemo toliko o tome jer ljudi ne vole kada si, eto da kažem, popularan ili se etablirao kao pevač neke narodne ili pop muzike, sad operski pevač. A u stvari, u svetu,
i tamo gde se stvari postavljene zaista kako treba, nadam se i kod nas dolazi vreme za to, to je samo jedan veliki, veliki plus. Plus, svakako. Tako je. Tako da, iskreno da vam kažem, to su neke reference da kod onih ljudi koji imaju dobro uvo, pravo uvo, ne kod sad najširih tih masa i tako, kad normalno je, treba imati uvo, ne samo znati i razumeti se, kažu, obrsko pevanje, nego imati uho da li je to kvalitetno ili nije. U smislu muzikalnosti, kao kada slušaš i bilo koju narodnu pevačicu, pevača ili pop, nebitno. Tako da je to jedna referenca i iskreno da vam kažem, to mene prati kroz celu karijeru. Kada neko zna da vi imate te, nazovite, ajde kažeš kvalitet, znanje toga tipa, a u isto vreme i morate da imate kvalitet da biste zavredeli tu na tom polju, tako je bilo. Onda mi prija, iskreno da vam kažem. I onda ja povremeno tako pustim neke, malo iščistim uši, nekada nešto otpevam i to bude jako lepo. Ima jedna prelepa koju volim, Non ti scordar di me, ne zaboravi me. Ide ovako, samo tiho, naravno. Partirono le rondini, dal mio paese freddo e senza sole, cercando primavere di viole, nidi d'amore e di felicità, la mia piccola rondine partì, senza lasciarmi un bacio, senza un addio partì, non ti scordar di me, i tako dalje. Hvala to je nešto što puno. Je mnogo lepo i to su divne arije, kao arije, u stvari imaju težinu arije, te pesme, jedna od prelepih napolitanskih. I onda to kad mi dođe situacija i poklopi se da pevam, onda nekako se osjećam mnogo lepo, kao da sam renoviran iznutra. Evo i mi smo sad ozbiljno. Renoviran. A u isto vrijeme sevdalinku kad pevam, kao sevdalinku ili neku srf, obožavam. I to mi jako leži što je... Tako je. Što je dobro. Tako je, to apsolutno vam se ne može osporiti. Malo prije ste pomenuli ženski dio publike. Nekako na vašim nastupima preovladava baš ta ženska publika. Koliko vam to imponuje i koliko je važna ta, da kažemo, eto, interakcija sa publikom prilikom nastupa ili koncerta i kakve su reakcije na nove numere? Da vam kažem, ja sam čovjek trenutka kada je u pitanju inspiracije. Ja sam neko ko voli publiku uživo i uvek se dajem zaista do koske, kako kažu. Ljudi to znaju koji su dolazili na sve koncerte naše ili bar na neke. I to mi je inspiracija. Ja naravno, kada vidim sve te face, želje da ih napojim nečim lepim, dobrim inventivnim temama kroz tekst, kroz muziku, kroz interpretaciju iznad svega, vi onda vidite da činite jedno jako lepo, dobro delo. Imate jednu vrstu, zaista da ne zvuči sad ono pretencije, misije. Ima jedna rečenica koju sam ja usvojio, moja, pa često, možda sam negdje tamo i nisam dosada, ne govorim je često, ali u nekim tako različitim intervjuima. Ja pokušavam svaki put, Jelena, da publiku moju, žene, dame, muškarce, da podignem na jedan viši emotivni nivo. Znači, da ih malo obogatim, da im neke teme približim na još lepši način kroz muziku, kroz interpretaciju i oni imaju mnogo veće uporište i značaj. Verujte mi, da su mnogo više zasnovane na argumentima nego kad ih ovako pričaš. Da. Jer onda je pažnja usredsređena na tebe i sve ono što ne bi mogao da izraziš ovako. Tu tako kažeš i tu tako deluje da ostavi pečat. A što je veći pečat ostavite kao interpretator, to je veći učinak vaš. Ja sam neko ko želi, ja se bavim muzikom da bih, ne da bih živeo od nje, nego ja živim da bih se bavio muzikom, jer je meni jednostavno, kako bih rekao, svako od nas univerzum ga je obavezao, moji roditelji, talenat te obaveže. Jednostavno to ide iz tebe. Imaš tu potrebu da se izražavaš na taj način, znaš da možeš, i jednostavno ta publika kojoj pokažeš neke stvari, onda si uvek moraš budeš na visini zadatka. Nema fulanja, nema kao na pijaci 100-200 grama. Ili je maksimum, ili nemoj da izlaziš na scenu. Tako da ja sam neko koji je uvek u tom smislu, smatram, najprofesionalnije moguće
doživljavao poziv i ono što se zove obaveza prema publici. I mislim da sam tu od svega onoga gde sam, da li u studiju, ovamo, onamo, najjači sam u tome kada je živo predstavljanje publici, jer su mi inspiracija. I naravno da ove sve numere i sad sve ovo novo što dolazi je nešto što kad kopaš po sebi, u isto vreme si u situaciji da saradnike neke koji te dugo znaju iznenadiš. Kad njih iznenadiš koji te znaju, nema dalje. Onda stvarno si na dobrom putu da i publika kaže, Boga mi. Hoću da kažem, bavimo se lepim stvarima. Meni je zadovoljstvo da radim nešto što je lepo, što ja želim i volim posle toliko godina. Da ne kažem da nisam radio ono što jako poštujem i cenim i dalje i u radu grupi, ali idemo malo dalje, malo šire, malo drugačije. Na kraju krajeva, drugačije. Kad smo već, evo, kod publike, na osnovu čega prosječan slušalac može, evo, da ocijeni da li je muzika kvalitetna? Ovo pitanje nisam imao ovako baš ovog tipa. Jer nisam o njemu ni razmišljao iskreno zato što... Jer evo, malo prije ste i pomenuli nešto u tom smislu. Pa evo ovako da vam kažem. Pre svega kada vidite, znate šta, toliko je toga izmišljeno da vi... U moru svega ovoga, kada napravite nešto što je vaš potpis, to je samim tim jako veliki uspeh. Imate vaš potpis time što... To je isto je kao kada bi sad dali jednom umetniku, moleru ili čoveku koji neki zid kreči, on ima svoj potpis i potez rukom. Da. Drugi će da uradi drugi zid sasvim, ili taj zid sasvim drugačije. I on ostavlja svoj pečat. E, viđenje ljudi sa strane je šta im se više sviđa. Stvar je vrlo relativna. Muzika nije nešto što je kao u sportu 10-15 sekundi, 2-3 minuta, egzaktno. Ne možete da kažete sad doktorirao je, iako postoje sve te titule, na čemu, šta. Da se oceni. Možemo da kažemo vama je lepo ovo, meni je lepo ono. Naravno da postoji jedan kritični moment gde se kaže ovo više nije umetnost, ovo je jedna zabava za šire mase, da ne kažem još gore od toga treš ili bižuterija. U tom smislu mislim da kada radimo na pesmama i ljudi koji evo obično slušalac čuje, ono što se njemu sviđa, vi na to ne možete da utičete i bilo bi bez veze. Ljudi imaju pravo da im se sviđa ovo ili ono. Naravno. To je jedan izbor gde vi imate pravo da uzmete i onaj daljinski, ako ste kući TV, uključite šta vama odgovara. Samim tim, evo ja to tako gledam, svako ima svoju publiku. I ono što radite kao stvaralac i kao neko ko je konzument toga, ja kažem aktivni, ne pasivni, nego aktivni slušalac, kome se nešto dešava dok sluša, svako ima pravo na svoj izbor. E, znači, hoću da kažem da sad ne filozofiram mnogo. U principu se odmah zna da li je nešto kopija velika, da li nešto je nesmisleno ili je smisleno, samim tim je kvalitetnije. A ukoliko je sadržajnije, u poruci, u tekstu, u kompoziciji, u aranžmanu, naravno pevački, onda je to nešto drugo. Imate pevače, ja sam sve vremeno rekao, reproduktivce, koji samo reprodukuju. Kad im kažete da otpeva na jedan ili dva načina, više ne zna. A imate kreativce koji imaju svoj potpis kao da su autori toga, jesu interpretacije, koji pevaju na 5, 6, 7, 10 načina istu stvar. E, to je ona umetnička inventivnost pojedinih koji pevaju. Nemaju to svi. Pa naravno. A onda da ne govorimo o tome raspon glasa, kvalitet vokala, veličina vokala, vladanje vokalom, ukrasima, trilerima, boja iznad svega vokala koja je presudna. Tako da ima puno toga. I ostavljamo na kraju sve publici da kaže pričaj ti do sutra, ja znam što ja volim. To ti je to. Pripremajući se za emisiju, iščitala sam dosta vaših intervjua i pročitala sam... Je li bilo ono, joj majko, šta još moramo njemu da... Nije. Ali evo, u poslednje vrijeme rekli ste da više vremena provodite na Kosmaju nego u Beogradu. Tamo živite u komšiluku mnogih estradnih umjetnika. Da li energija koju crpi upravo ta, da kažemo, estrada i uopšte umjetnost, razlog zašto su mnogi od beogradskih umjetnika, pa evo i vi,
spas pronašli da, eto, kažemo, u toj poljoprivredi i nekim kućnim poslovima. Pa jeste, pa evo ovde. Ti odeš odavde, da li ćeš na Majevicu, da li tamo u Sarajevo, na Jahorinu, da... To je normalno. Ljudi, da vam kažem, Jelena, kroz godine rada, ja sam sa grupom bar pet puta obišao zemljinu kuglu. Oko 2800 koncerata. Puno, da ne pričam sad brojke, ajde više da ne zamaram ljude. Znači, vi na neki način posao koji je jako lep, jako dinamičan, a u isto vreme puno traži čoveka i onda oduzima puno, razumete? Pre svega kao neko koji je porodičan čovek, da budeš sa svojom suprugom, sin da te više ima i ti njega i on tebe, da se više družimo, da ne prođe vreme, vidi ga on odrastao, sazreo, ja nemam pojma. A vrlo često mi se dešavaju ti momenti, verujte, i gledamo svako neko vreme, sad ovo ja pričam, a u kući ne ponašam se baš ovako. A ja budem do kraja iskren, do koske. Opet nešto, uzemo ove proklete telefone, on nešto tamo na kompu, ja, žena, mi smo se totalno tuđili svi. A u stvari ima momenta koje prepoznajemo i kažemo ne, nemoj ovako. E, da. To je taj ključni. I onda odemo recimo na taj plac, evo upravo sutra idem tamo, i da malo nešto uradim, boravim i tamo. I sve što sam naučio, a inače od mog tate, pokojnog oca, kad smo i radili i majka je skoro preminula, ja sam bio neko dete koje je volelo svašta nešto da pomaže da radi. I ja sam s tatom svašta naučio bio tamo jednom blizu Beograda u Dobanovcima, Surčin, kad se prilazi Beograda u Dobanovci, selu, i svašta sam naučio da radi. I nije mi strana ni poljoprivreda, aj sad kažem ono, doduše još jedna životinja, volili bi jednog dana i to kad bi tamo živeo stalno. Za sad još nije moguće, ali imam sve uslove da odem tamo i da živim. Tako da supruga i ja odemo malo u egzil, a sin, sad kako je stariji, Čalko, mene Čalko, a je stan, ja sam tu, čuvam, a odgovaram, dok jednog dana ne bude Čalko, daj mi ključ od kuće. Tako da, eto to i napajam se, Jelena. To je ono gde, ja kažem, to je moj spa centar. Ne mora ja da idem sad negde da bi ono, kao i ono kad kažete, možete budete usamljeni među ljudima, a da ne bude doslovno kad ste sami. Kada imate šta da radite, da razmišljate, ne budete inventivni, da stvorite. Tako i to. Ja tamo kad odem, meni jako lepo i ne moram da idem sad u neki bazen i negde da bi bilo lepo na... Napravim sebi da mi bude lepo. Punite svoje baterije. Molerišeš, kreći, uzmeš neke cigle, smo slagali, radili nešto, supruga mi pomagala malo. I tu sam malo potego i prvi put u životu, ono, kada mislite kako će nešto kakav je posao i koliko je težak, e tu sam omanuo 100%. Mislio sam da će biti mnogo lakše u stvari, stvarno, stara švapska cigla, pa slaganje onako i oblaganje pojedinih delova kuće i terasa, podova i svega, to je posao prljav, divan, kreativan, ali... Tako da, i tu su sve stvari koje te napajaju. Ja tu napravim neki ventil, i onda kad se ono spremim, imam neke obaveze, odem, sredim se i tamo, odem do grada, uradimo. E, kad su sad ovako neka češća gostovanja, evo kao i kod vas i to, onda morate biti malo više u Beogradu i na nekom, kako se kaže, izvoru događaja i komunikacije. Evo, kako bismo našim gledalcima još malo popravili raspoloženje, mislim da je pravo vrijeme da čujemo i vidimo spot za pjesmu Ne voli me, zaželit ćeš. Prvi moj, da tako kažem, pop numera koja me na pravi način definiše kao nekoga koji je želeo da izađe iz grupe i da nešto drugo ponudi. Dragi gledalci, uživajte. Predamnom stojiš, drhtiš ko struna, za malo nežnosti pogledom moliš. Duša ti čista, ljubavi puna, pogrešnog u meni voliš. Ne voli me, zaželit ćeš,
ne čekaj me, ostarit ćeš, ne umem da sebe celog dam. Ne sanjaj me, prodat ću te, ne kuni se, iznat ću te, kao vuk po zemlji hodam sam. Kao vuk po zemlji hodam sam. Noću dok slutiš, ja budan zoru čekam kraj druge. Istinu znaš, ali prećutiš. Nisam ja radost, izvor sam tuge. Voli me, zažalit ćeš, ne čekaj me, ostarit ćeš, ne umem da sebe celog dam. Ne sanjaj me, prodat ću te, ne kuni se, izdat ću te, kao vuk po zemlji hodam sam. Kao vuk po zemlji hodam. Ne čekaj me, ostarit ćeš, ne umem da sebe celog dam. Ne sanjaj me, prodat ću te, ne kuni se, izdat ću te, kao vuk po zemlji hodam sam. Kao vuk po zemlji hodam sam. S obzirom da je ovo novogodišnji specijal našeg magazina Petkom u 9, moramo par pitanja vezana eto, i za neke planove za 2020. Pa šta je vaša najveća želja? Ona koju ćete poželjati kada se sklope kazaljke u novogodišnjoj noći. Želja pre svega i uvek iznad svega, daj nam Bože zdravlje, mojima i svima koje ne poznajem. Svima na ovom svetu. Pre svega deci i svima. Uvek sam to govorio. Bože, daj zdravlje, daj sreću svakome. Jer znate šta, ne možete vi da budete srećni ako vi imate, oko vas nemaju. To sreća nije. Pre svega to, iznad svega to. I onda, naravno, da funkcionišemo da konkretno i svi ljudi koje znam, pa evo i ja u tom nekom novom zamešateljstvu koje se zove život, probam da napravim, znate kako kažu, uradit ću. A ja ovako, ja se nadam. Ja sam na tom putu i borim se da bude tako, a da li će biti posljednju reč kada je u pitanju moj posao daje publika. Ona će reći to valja ili ne valja. Ili će reći koliko valja i samim tim koliko i bude za neki budući nastup i nešto, toliko ću biti na terenu validan. Nema tu filozofije. Tako da, želja mi je da nisam tek tako uradio ovo, da se potvrdim u ovome i da dobijem kroz neke moje numere, znači numere koje radim i koje će biti Bože zdravlje, jedno 10-15 numera, neki deo, što kažu publiki ili publiku, koja će to da razume na pravi način. Jer ja na kraju krajeva ne dokazam samo sebi, nego ako imate što da kažete, kažete i javnosti, pa onda oni kažu da, prepoznajemo ovome nešto.
I to je to. I na kraju krajeva, u svemu što radimo u životu, mora da postoji neko uporište, ili tako? Argument za to. Tako da je to iznad svega, da napravim jedan dobar onako skup pesama. I ono što je malko onako uvek nezgodno za nas, ima ih, hvala Bogu, još, ali nema puno, koji više žanrova jako dobro pevaju. Smatram da sam u tom, jesam u tom krugu, to ljudi znaju. Uvek ona, Jelena, da se mnogo ne rasplineš, pa onda je, sve jesi i ništa nisi. Nego napraviti za ovo prvi put i prvo predstavljanje neko drugo ja, drugi Ivan, na neki način za javnost, ono što se zovu i drugačije numere i u svetu narodne i pop muzike i nekog stila koji ide ka nečemu što je mnogo drugačije od svega što sam radio, a da to bude sabrano kao jedna celina i da onda iz toga se stvari isfiltrira sve ono što će biti neki moj, nadam se, kasniji rad, da kažemo da je možda najbolje. Pa ja sebe nekako kroz sve ovo najviše vidim u nekom pop zvuku, iako ga dosta ima kod nas, a opet meni jako leži izvorna muzika. I tu dugujem sebi da uradim jedan skup pesama, jedan album, jako sadržajan. Ja mislim da moram da imam bar 16 do 20 numera. Sa prostora BiH, Srpske, naravno, znači BiH, Makedonije, Crne Gore, Srbije. Da budu ovako najbolje numere. Ja sam već to napravio, ima već dugo i sa nekim onako poznatim imenima. I sve ta muzika koja ga i to radio na tome. Neki kroki smo napravili onako blagi, da bi jednog dana mogu da uđem u studiju i da ostavim iza sebe nešto što će biti na moj način. Sve one pesme koje su prelepe, od Svedalinke, od Vranja, od makedonske prelepe muzike, od naše, srpske, mislim, kako god. Tako da ima puno toga. Poželjeti pre svega zdravlje, se vratim na vaše i uspeh na ovom planu. Znači da sam napravio pravi potez i da se to vidi na terenu. A kako biste ocijenili 2019. godinu, evo, s obzirom da ste otpočeli solo karijeru, suma sumarum, možete li reći da ste zadovoljni? Pa neki dan u jednoj emisiji na jednoj televiziji, svi su pričali nešto i Ivan i sad, oni tako dođu do mene i kažu, no kažem da je mirna godina, kažu pojedini, ja kažem mirna prelomna, samo toliko. A u stvari, znate šta, prelomna godina u mom životu. Samim tim jako, jako značajna, bitna, u isto vreme jako stresna, jako. Godina u kojoj sam ja zaključio, spoznao neke stvari i neko moje okruženje, uže pa i šire, u kome sam možda malo živeo u nekom beutu, u nekoj vrsti, kako bih rekao, varke. Ne znajući da nije baš sve tako kako sam ja mislio. I da sam na kraju krajeva u ovom nekom novom mom pravcu, da tako kažem, i u ovoj nekoj novoj fazi, najbolje reći, krenuo nešto gde, znate ono, to si hteo, ima ona što je bilo, you ask for it, traži si, gledaj. Jesi to hteo, to si hteo, izvoli. Nema više ono, ja ovaj mi je nametno i sam morao zbog ovih ili zbog pa da se saberem. Ne, sada ja. Ekipa koja radi sa mnom uvek je, a Ivane, ti se pitaš. Ja ne volim da se pitam, ali sad pošto ime i prezime, ja moram da odlučim na kraju. Tako da je to, Jelena, vezano za ovu godinu, zaista vrlo prelomna, jako značajna, pa kako god bude. Vidjet ćemo šta je taj prelom i ova godina u smislu tih odluka donela i na što ćemo da se naslonimo. Da, šta će da se nasloni u stvari na ovu godinu? A da li možemo očekivati uskoro vašu turneju po Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini? Da, kažem, ja bi drage volje sutra, već uveče, ali znate šta je tu? Tu je sad ono da se vratim na onaj početak našeg razgovora, Jelena. Ja moram da imam pesama. Puno ja na repertuaru, naravno, dok sam bio sa grupi. Ja imam 2000, bez malo sigurno, puno pevača, puno numera, puno pesama, raznih i standarda, i izvornih i tako dalje. Ali pre svega, za jedan, najozbiljniji vid predstavljanja nije ni restoran, svaka čast, kafana, klub i tako dalje. Sve to sad postalo više in. Koncerate jako malo, čak i jenjavaju, nema ih. Koncertno predstavljanje vas je najozbiljniji vid predstavljanja.
E sad, za koncert, kao što je sa grupom bilo puno pesama, realno, da. Moram ja da imam sad pesama, bar jednu okosnicu, jedan kritičan broj, bar jedno 8-10 numera, da bi okosnica bila koncerta to, a onda još neke, dok u radu još pesama ne dođe, koje će zavredeti pažnju i biti razlog da ja budem negde, da me pozovu, da kažu, evo Ivane, hoćemo baš vas. Da. Tako da je vrlo realno. Znači, ja mislim da ne znam, što se tiče, možda nastupi neki ovako, što se tiče koncerata, mislim da pre 2021. Pa valjda neću još da omato, neće mi ispasti vilica dotle. Sve Adam. Tako da, mislim da do, onako moj realni neki, sad kad ste pitali, realno. Pre 2021. tamo negde proleće, možda i zima, proleće, let, ne znam. A nastupi ovako, ima ih, ima i nekih interesovanja i za novu godinu i sve to, sve to je sad ono štela. Tako da vidjet ćemo, ne znam. Do tada, Do tada, vama hvala što ste bili naš gost. Evo, iskoristit ću priliku da vam poželim sve najljepše u novoj godini od sveg srca ispred ekipe naše. Eto, kako na poslovnom, ali tako i na privatnom planu. Jelena, mnogo hvala pre svega na pozivu, zato što znači, naravno, u ovom periodu. A mislim da sam ostavio i ja kao i grupa, ali ja kao čovek pre svega kao čovek, uvijek to ističemo, najnormalniji, lep trag. Uvijek su mi bili ljudi sa kojima sarađujem dragi, normalni. Radili smo zajedno da radimo nešto da ostane iza nas. Kako ja kao gost, tako i vi kao domaćin i obratno. Tako da mislim da će biti još lepih prilika da se vidimo. Još jednom hvala i srećna nova godina. U ime moje i moje porodice, sve najbolje vam želim, ljudi. Hvala. Držite se. Volim vas, Ivan. Poštovani gledaoci In televizije, nadamo se da ste uživali u ovom prazničnom izdanju magazina Petkom u 9. A sada uživajte u još jednoj muzičkoj numeri. Riječ je o singlu Nagovara Soko Razvigora. A mi se vidimo posle praznika. Kad proleće, soko sleti na još golu granu. Lišća se i vetra seti i čeka da banu. Ali jutros muk tišine kao dani malo zracima da svojim sine suncu nije stalo. Ječi gora jekom razgovora nagovara soko razvigora, krila ću ti ja i oko dati, ako ćeš mi brezu olistati. Listo, lista, brezi mojoj, šapato mi zmami, onda idi gori svojoj, pusti da smo sami. Da me krotka posle zime mesecima kola zagrliti ima čime bez stida i ječi gora jekom razgovora, nagovara soko razvigora, krila ću ti ja i oko dati, ako ćeš mi brezu olistati.
bravara, sokora, zvigora. Krila ću ti ja i oko dati, ako ćeš mi brezu polistati. Krila i oko, vetru dade soko, breza lista, šumori blista.